Otvorit ćemo vrlo brzo jednu zanimljivu temu, vrlo aktuelnu, nažalost, na jugu Srbije, veliki pomor riba u Jablanici, u Lebanu, ali govorit ćemo i situaciju u ostalim rekama. I, boga mi, čini nam se da smo bili na ivici jedne ekološke katastrofe. Da li jesmo, da li nismo, više o tome zna moj gost. Ali pre toga, evo upravo informacije iz elektrodistribucije o planskim isključenjima struje, jedna servisna informacija od 8 sati. Do 10 bez struje, Vizantijski bulevar od broja 94 do broja 102. Dalje, od 8 do 2 popodne, Zaplanje je bez struje i to od Donjih Dušnika do Prisjana, od 8 do 2 popodne. Od 9 do 11, Bancarevo je bez struje, od 9 do 12, delovi ulice Moravske, Mramorske, Niške, Topličke, sve tu u Lalincu. Znači, od 9 do 12 u Lalincu, sledeće ulice nemaju struju, Moravska, Mramorska, Niška i Toplička. Od 9 do 14 u Nišu bez struje su Borska i Lapovačka. Od 10 do 12 delovi ulice Patrisa Lumumbe od 47 do 53 i Vizantijski bulevar od 76 do 82. Od 10 do 2 popodne bez struje ulica 45. divizije, Alpska, Bračka i Bugojnička na teritoriji Aleksinca od 9 do 1, deo naselja Šančevi i od 10 do 12, deo Lipovca je bez električne energije. Moj gost Nikola Kumanović, direktor zajednice ribolovaca Južna Morava. Dobro jutro, Nikola. Dobro jutro. Moram da priznam, bio sam u šoku kada si mi prošle nedelje poslao fotografiju o pregrađenoj Jablanici, nedaleko od mesta Lece. Bio šokiran slikama pomorom riba u samom Lebanu, ali činjenicom da su te uginule ribe sakupljali meštani. Valjda za pripremu, za neku tanjiraču, ne znam šta, ne tako svesni da mogu da ugroze svoje zdravlje. Pa mi smo praktično, to je 7. august, ja sam dobio poruku i fotografiju od novinarke iz Lebana. To su bili kasni popodnevni sati i odmah je ribočuvarska služba iz Prokuplja i Niša otišla u Lebane na licu mesta. Znači, pošto je već padao mrak, taj dan su manji deo posla završili, snimili su situaciju. Sutradan sam ja otišao na teren sa Republičkim inspektorom za ribarstvo, videli smo da ima uginule ribe. Služba je praktično došla taj dan i ne meštani. Služba je sakupila tu uginulu ribu, s obzirom da su temperature bile 40 stepeni, ta riba je vrlo brzo došla u neku fazu raspadanja. U principu mi smo mislili da je nizak vodostaj i ekstremno visoke temperature, jer praktično reka u Lebanu nije postojala. Mislili smo da je reka presušila zato što nema dotoka vode. Međutim, iz nekih izvora saznali smo da je 20 km uzvodno od Lebana za flotaciju rudnika Lece, praktično napravljena zajažena reka, napravljena kao mala brana, odakle su oni crpli svu vodu iz reke, jer em je reka mali dotok imala, em je pumpa bila takve snage da je ona praktično svu vodu iz reke povlačila. I znači, pitanje je samo kada su oni pregradili tu reku i uzročno posledično mi mislimo da su oni direktni krivci za pomor riba u reci Jablanici u centru Lebana. Ja sam svratio i do zamenika predsednika opštine, upoznao sam i lokalnu samoupravu, obavestio sam vodoprivrednu inspekciju, praktično svi nadležni državni organi su obavešteni, sad je pitanje na njima šta će ko od njih da preduzme dalje. Kakav je osjećaj bio, pretpostavljam, šok za neko ko voli reku, ko brine o rekama, kada vidi da Jablanice gotovo nema, da u jednom trenutku je i ono postavljeno status na Twitteru ko je normalan mogao ovo da napravi, da li je neko normalan mogao ovo da napravi, kada vidite potočić po kojem pliva mrtva riba i kada vidite pregrađenu reku. Kakva je bila reakcija, kakvo je stanje na terenu, kako su meštani, kako su ljudi sa kojima se susretali reagovali? Pa, nažalost, to se sve dešava u centru Lebana. Znači, između dva mosta u centru grada. Mi smo u kasnim popodnevnim satima dobili od novinarke snimak. Imam utisak, ne znam, ono se već širio nesnosni smrad. Smrad se osjećao? Da, da. Prvo zato što tu ulazi gradska kanalizacija. Reka je, tako reći, presušila. I u početku, nažalost, osjećali smo se nemoćno, jer smo računali da je to od Boga, da nema šta tu, nema pomoći. Međutim, u momentu,
Kad smo mi saznali da je reka pregrađena, shvatili smo da bi situacija verovatno bila drugačija. Pitanje je šta bi bilo. Možda bi bila određena količina uginule ribe, možda ne bi bila, ali daleko bi drugačija situacija bila da je reka išla u svoje korito, da nije pregrađena. Je zabranjeno pregrađivati reku, Nikola? Da li je to po zakonu? Pa naravno... Ne može nekom kom se ćefne, pa makar bio vlasnik neke kompanije, makar bio kapitalista, kaže, meni sad treba, sad ću pregradim, nikog neću da pitam. Ali nekog mora pitaš, neko vodoprivredno pozoveš, neku zajednicu ribolovaca, neku opštinu, neku komunalce. Pa ja koliko znam... Takav red u državi mora postoji. Postoji neki biološki minimum u reci koji mora da postoji. Ja se sećam pred nekih 5-6 godina da su tri velika grada ostala bez vode, Čačak, Valjarilje, Gornji Milanovac, kada nije bilo dozvoljeno da se iz rzava uzima voda zato što je bio nizak vodostaj. Tako da su tri velika grada ostala bez pijaće vode. Znači, rudnik, ko rudnik svaka časta, ali ako u reci nema vode, tu je bilo ili. Ili će da postoji reka ili neće da postoji reka. Neko izabrao da reka ne postoji. Znači, žao mi je, ali stvarno su uslovi takvi. Slično se desilo u Kuršumliji. Mi smo sa kompanijom, da ne reklamiram sad niko sa Simpo Šik, dogovorili. Evo, ajmo prokomentarišemo najpre ove fotografije. To je zapravo ono što ste vi zatekli, je li tako? Pa mi smo tri dana uzastopno bilo. Baš da vidimo da li će neko nešto da preduzme. Ste napravili vi kontakt sa tim ljudima iz rudnika? Jeste im rekli, ljudi su želi da vas prime, da kažete, ljudi, jeste svesni šta ste napravili? Pa nemao mi ta ovlašćenja da mi ulazimo u fabrike. Nemao mi takva ovlašćenja. Mi se obraćamo nadležnim inspekcijama i državnim organima. A na njima je da preduzimaju radnje, jer oni imaju ta ovlašćenja. E, ovo je uginula ribe. Ovo je belo ribe sve? Da. Ljudima. Evo, ovo je pregrađeno. Iz reke Jablanice oni pune te bazene, prebacuju vodu iz reke u te bazene. To ljudi koji su iz Lebana, iz Medveđe znaju. Evo ovde. Nikola. E, to je znači... Možete ovde da gledate. Pa, tu je zajažena reka. Praktično, eto, to sa leve strane je crevo, pumpa koja ima veliku snagu i praktično ona isprazni tu vodu jažu za 35 minuta i posle toga praktično se narednih sat dva puni. Pa se opet za pola sata isprazni, tako da ispod tog bedema je reka Jablanica, praktično voda nije ni dolazila. Znači, reka ne postoji na dole. Bože, ljudi moji. To što postoji, to se odseđivala reka i to je to. Da se ne poštuje biološko, da ostaviš reku bez vode, ne tako svestan da mu... Pa onda bukvalno u Lebalom smo imali kanalizaciju koja je tekla. Pa malte ne. Zato je smrdilo i onda zamislite kako je bilo ribočuvarima koji su skupili nekih između 150 i 200 kg uginule ribe. Mlađi uglavnom. Pa to je, uglavnom vidi se na slikama da je to sitna riba. Sitna riba. Da. E, a šta je sa Kuršumlijom? Znam da smo i ranije pregrađivali reke u Kuršumliji. Pa u Kuršumliji imam jedan konstantan problem da svake godine jedno lice fizičko pregradi reku, skrene reku u vadu iz koje se posle zalivaju bašte, njive, promeni korito reke, tako da svake godine se to dešava. Upozoravamo i vodoprivrednu inspekciju, inspekciju za ribarstvo. Mislim da i lokalna samouprava zna, to se sve dešava u centru grada. Pa neko mora da je mnogo jak, svakako čim nema posledica, očigledno. Pa sad cijelom prilika dogovorimo... Mora budeš jak, misli se onako. Pa ima jaku mehanizaciju, uđe mehanizacija i promeni. Ali da, pa ja mislim, kada bi Ministarstvo zaštite životne sredine bilo upoznato s ovim problemom, da bi reagovalo. Ako ti preusmeriš tok reke za zalivenje i ponovo ostaviš deo reke na ispod minimuma, mora da odreaguje država. Ja verujem da bi trebalo. Srećom nismo imali uginuće, ali opet mislim da ne može bilo ko da izvodi radove u koritu reke bez saglasnosti da li vodoprivredna je Srbija voda. Znači, niko nema pravo da uđe u korito reke, a to se dešava. Znači, mi smo već vodoprivrednu inspekciju obavestili. Znači, ribočuvarska služba je... Pa malo te ne, svaki dan se evidentiraju nove mašine u koritu reke, ali ne više samo Južne Morave. To se dešava i u Toplici, to se dešava i u Nišavi. Znači, mi snimimo mašinu u reci, opišemo lokaciju gde se nalazi i podnesemo prijavu vodoprivrednoj inspekciji da li NN lica, fizička ili pravna, poseduju nečiju saglasnost da rade u koritu reke. Obratili smo se i Srbija vodama, informaciju od javnog značaja, da li na tim lokacijama je nekom izdata saglasnost da vrši eksploataciju. Znači, taj u Srbija voda je na godišnjem odmoru. Dobit ću informaciju kad se vrati sa odmora, ali mislim da niko u Srbiji u koritu reke ne bi smeo da izvodi radove bez neke saglasnosti nečije. Tako da i u Kuršumliji srećno smo se dogovorili sa fabrikom Simpo Šik, oni su prestali do 15. augusta da rade,
Jer smo seli, rekli smo, znači ne postoje nikakvi uslovi da oni rade, vodostaj mali, nema mogućnost da ispuštaju svoje otpadne vode i oni su pokazali, ajde da kažemo, jednu društvenu odgovornost i prekinuli su sa radom do 15. augusta. To je sjajno. Kakva je generalna situacija? Da li se na Niševi, Moravi i onim pritokama razlikuje stanje u vodostaju u odnosu na Jablanicu i Toplicu ili jadno svuda? Ovog jutra nije loša Nišava, primetio je, pretpostavlja mi Nikola, doduše promenila je boju, onako crvena je, ali je vodostaj sasvim dobar. Ja sam sad obišao, krenuli smo od praktično Tešice, Južnu Moravu, pa smo išli u Supovac. Velika je Južna Morava, ali je velika od ušća Nišave, znači tačno se vidi granica, Južna Morava je bistra iznad ušća, ispod ušća postaje crvena i velika, znači otišli smo posle u Mramor, a niža je Južna Morava od ušća uzvodno, nego i nizvodno, znači i crvena, znači vjerojatno je Temska obojila Nišavu, znači pale su velike kiše. Velike kiše u Pirotskom kraju i nevreme. U Pirotskom kraju i vjerovatno nama, mi taj problem imamo konstantno sigurno 10 godina sa zavojem. Znači zavoj u vreme mresta se ispusti hladna voda iz zavoja, promeni se temperatura vode, mrest ne poče. Sad smo imali, juče praktično ja sam dobio od ribolovaca puno poruka, gde je bilo uginule ribe, znači ispod ušća Nišave. Strašno je velika voda, dok je ribočuvarska služba sa drugog kraja stigla, velika je voda, ta riba je odneta. Ima snimak gde se vidi uginula riba, nažalost mi nismo mogli da budemo. A koji razlog mogu da bude što je riba uginula? Pa neka naša pretpostavka je da je ispod Medoševca praktično da tu sve otpadne vode dolaze, da kad niđe ovako jedan talas, metar, metar i nešto, da se verovatno uzburka sa dna mulj, talog, već šta postoji, da taj prvi talas po meni uguši ribu. Znači nije tu trovanje ribe, to je više gušenje ribe. Ima snimak ribolovaca neko koje je stavio na profil, vidi se uginula riba. Naravno mi nismo imali prilike niti da vidimo, niti da sakupimo tu ribu, jer mi smo posle nekih sat vremena stigli. Znači ribočuvari su od ušća krenuli nizvodno, snimali su sve mostove, vratili su se posle opet do ušća, nismo imali prilike, evo i sad je velika reka, znači nosi voda sve, tako da nemate priliku da vidite ni pod zatokama tu uginulu ribu. Ne kažem da nema, ima na snimku, se vidi da ima, ali mi nismo imali prilike da vidimo. 4.5.07.03, ukoliko želite se uključiti u ovu našu priču, samo izvolite. Dobro ste došli. Ribolovci posebno, razgovarali smo i o sezoni ribolova ovde u Nišu i uglavnom kada govorimo o Nišavi, svi ribolovci iz ribolovačkog društva Nišava su im bili gosti, govore o tom problemu, naročito zavoja i nemogućnosti da se nekako napravi konstantan, to je reći upravo zbog nekontrolisanog i nesaradnje sa hidroelektranom gore na zavoju. Pretpostavljam, jako je važno da proizvodimo struju, naročito tako čistu struju, čistu energiju, i dobro je da je napravljena hidrocentrala, ali mora bi da postoji nikoli neki dogovor. Pa je, možda smo mi daleko od njih, možda smo mi daleko od hidroelektrane, pa nemaju osjećaj šta se ovde dešava. Pretpostavljam da hidroelektrana radi po nekom planu i programu, znači ne verujem da se voda ispušta bez plana i programa, tek reda radi. Ako upitaju, to su pripadaju hidroelektranama, ja mislim Đerdap. To su Đerdapske hidroelektrane. Iskreno govoreći, ne znam sa kim biste trebali da stupite u kontakt, da popričate o tome, jer oni ako imaju neki plan i program i po njemu ispuštaju, očigledno da smo mi onda njima zadnja rupa nasvirali. Jer ja tako smatram, znači ako neko ne kontrolisano, to se dešava zadnjih 10 godina, mi smo izvali hidrocentralu i pokušavali smo nešto, ali mislim da mi nemamo... Oni kažu, ovo je više interes. Pa mi mislim da nemamo tu, mislim da nemamo tu težinu da mi možemo da promenimo rad hidroelektrane. Znači da se to radi po planu i programu, neko od ozgo daje nalog kada se ispušta vode, pravi struja, tako da... Ali postoji koordinacija, niko nema ništa protiv toga da radi. Daj Bože da radi što više hidroelektrana u Srbiji, da proizvodimo takvu energiju i takvu struju. Da li postoji koordinacija, ajde svih službi, za vodoprivredne inspekcije, broj 1, vodoprivrednog preduzeća, zajednice ribolovaca, jer ste vi na terenu, inspektor dođe po pozivu ili ode, kad ode, hiljade ribolovaca je svakog dana na tim tokovima. Vi ste, znači, operativci prvi koji vidite stanje. Pa zatim, Zavod za zaštitu prirode, koji je takođe važna institucija, pa
inspekcija zaštite životne sredine najpre iz Niša, pa viša instanca inspekcija iz Nišavskog upravnog okruga i na kraju ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine. Pa ne postoji ta koordinacija. Kad je koordinacija postojala, ja verujem, neki sistem da se napravi, ko se kome žali, ko kome ukazuju, ko uvažava, ko daje sugestije, primedbe, odobrenja. Pa sad ja ne da branim inspekciju, ali da bi to postojalo treba da bude daleko veći broj inspektora. I vodoprivrednih, i za ribarstvo i svih ostalih. Ne možete vi sa jednim inspektorom u Nišu za ribarstvo ili za vodoprivredu koji pokriva više opština, znači ne samo Nišavski upravni okrug je veliki. Znači, problematika nije verovatno samo u ribarstvu vodoprivrednog inspektora. Problematika je i u drugim sferama, tako da ispada da oni ne mogu fizički da postignu. S jedne strane, iskreno ga reći, to ne treba da bude naš problem. Naš problem je da uočimo problem, da obavestimo o problemu. Nažalost, mi nemamo ovlašćenja da rešavamo te probleme, osim da ih praktično prikažemo tamo na određena mesta gde treba, nadležnim državnim organima. Sad ja ne kažem da ne postoji dobra volja, ali očigledno da ne postoji dovoljan broj ljudi u tom momentu, jer ako vi sad imate inspektor koji pokrije 5-6 opština, mi kao korisnik ribarskog područja imamo u momentu 5-6 opština problem. Znači, Kosanica samo što nije presušila, Jablanica, jedno je Kuršumlija, jedno je Medveđa, Lebane, jedno vam je... Gavrovačka reka dišeš uvek, to je onaj u Nišu odavno mrtva reka. Pa preko leta... To su neke su reke sušice, znači to se dešavalo i ranijih godina. Međutim, sad su stvarno ekstremni uslovi, znači mnogo dugo nije pala kiša, imamo velike temperature, nizak vodostaj, to je klasika, onako po šablonu, kad ne znate šta će, vi kažete, visoke temperature, nizak vodostaj, ali u principu stvarno jeste tako. Znači, nije pala kiša, nema, to su male rečice, su većina ih presušila, velike reke su se... I držale, nadam se da će sada počnu niže temperature. Neki su ispoštovali, društveno odgovorne firme su ispoštovali koliko toliko ili su smanjili su, obustavile proizvodnju. Apelovali smo i na pojedinci i na fizička lica, jer u ovakvim ekstremnim uslovima vrlo lako dođe do akcidenta. Znači, ovde ne treba mnogo da se desi uginuće ribe. Znači, praktično je toliko nizak vodostaj, toliko su velike temperature, da šta god da se desi da se ubaci i unese u vodu, neka količina ribe mora da strada. Da li se čuo glas ribolovaca, protest koji je organizovan na Mramorskom mostu? Pratili ste sve to? Pa jeste, mi smo bili učesnici toga, mislim, kao korisnik ribolovnih voda. Mislim, da ne kažem, glupo bi bilo da nismo zainteresovani za čiste vode i za zadovoljne ribolovce. Tako da smo mi kao odgovorna firma bili prisutni, sa maltene celom ribočuvarskom službom na mostu. Dali smo podršku tome u smislu, naravno, da smo zainteresovani za čiste reke, da ima riba, jer samim tim imate zadovoljnog ribolovca, za jednog korisnika, šta ćete više od toga? Tako da smo bili tu, e sad dalje šta će da bude, stvarno ne znam, ali mislim da ne postoji korisnik u Srbiji koji nije za to da mu reke budu čiste na njegovom ribarskom području. Ogorčeni su ribolovci, ne samo zbog toga što ne mogu da dođu do ulova, već i zbog stanja koje zatiču, zagađenje, pomora, pojave ribokradica, sporog reagovanja države u situaciji kada vi otkrijete neko ko na, aj kažemo, loš način lovi ribu, nedozvoljen. Pa jeste, ali mi smo ta prva instanca koju se ljudi obraćaju. Znači, ribolovci kod nas kupuju dozvole, kod nas ostavljaju novac. I logično da se nama obraćaju i da u nas gledaju kao onu prvu instanciju od koje očekuju pomoć. Mi u svakom slučaju trudimo se... Ribočuvar, sad imam dovoljan broj ribočuvara, znači ribočuvarska služba radi i pre i popodne, znači nismo više vezani samo za prepodne, znači oni su na terenu i pre i popodne. Mnogo brže možemo da intervenišemo. Šta vam kažem, znači što je do nas, mi se maksimalno trudimo, eto juče nismo stigli u pravom momentu da budemo, da vidimo tu uginulu ribu, međutim služba je bila na dojavi za mreže, ljudi sad koriste sve ove prilike, neko koriste i reke su nam... Uglavnom male, a još su većina reka pregrađena, znači svako gleda svoj interes. Ljudi zalivaju maline, zalivaju bašte, zalivaju njive. Vrlo lako se mala rečica pregradi sa 2-3 kamena, najlonom ili nečim. Zajazi se. Zajazi se, skrene se. Uključi pumpu. Da, vi nemate mogućnost, niti znate da stignete na sva mesta, niti možete vi fizički to da postignete. Svako gleda neki svoj interes, suše su velike. I svako gleda sa svoje strane neku korist da izvuče od toga, a nažalost mi kao ribolovci gledamo ono od čega mi živimo i zašto su ljudi dali novac. Mi se trudimo maksimalno da izađemo u susret, čak su u Kuršumliji rušili te brane, sekli motornim testerama, pregrade,
ali ima toliko tih pritoka, rečica, znači te naše reke ako nemaju pritoke, one neće ni da postoje. Da. Ako ti pritoku pregradiš... Pa naravno. Kako vidite nastavak ove sezone, gospodine Kumanoviću, trebalo bi da već od, što kažemo, od ovog vikenda na nedelju dana imamo neke rashlađenja. Ova kiša je dobro došla, kada je reč o Nišavi, definitivno, ali ne i na ostale reke, ako nemamo kontinuitet u tim padavinama. Teško da... Imat ćemo, ako bude suša narednih 15 dana, bit će isto ko pre. A nažalost, tu sad samo možemo da gledamo u nebo i da molimo Boga. To su stvari na koje više ne može da utiče. Nažalost, možemo samo da pojačamo čuvanje i ništa više. Na ništa više na te vremenske prilike ne možemo da utičemo. Znači, možemo samo u okviru naših mogućnosti da što više budemo na terenu, da sprečimo pojavu ribokrađe, da obaveštavamo nadležne inspekcije ako se pojave neke nezakonite i nedozvoljene radnje i da molimo Boga da što pre počnu padanje, da budu hladnije noći i da koliko toliko godinu završimo bez nekih velikih šteta. I da molimo, ajde kažemo, kompanije koje koriste reku i koje su uz obalu Nišave da ne izbacuju otrove. I ono malo otrova na ovakvom vodostaju bit će kobno za riblju mlađi i riblju fondu. Pa naravno da svi imaju prečišćevanje otpadnih voda, kolektor i sve, daleko, daleko bi situacija bila drugačija. Nažalost, situacija je kakva jeste. Dolaze nam i takvi zakoni. I to je jedno od poglavlja koje ćemo morati da ispunimo da bismo ušli u tu priču. Pa, nažalost, ribolovci nemaju strpljenja, to se čekaju. Vjerojatno ćemo to morati da ispunimo, ali dok mi to dočekamo, ljudi nemaju baš više toliko strpljenja da čekaju, jer svaki dan gledaju uginule ribe i sve ostalo, tako moramo da požurimo. Za kraj, kao što je običaj, nekoliko pitanja, onako uživo. Najpre da čujemo vas, dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Treba bi da postavim pitanje, gospodin, kasno sam se tužio. Kada su zadnji put poribili Nišavu, Moravu sa mlađima? Jer ja sam čovjek koji od 70 i neke godine sam član udruženja. Ja sam samo jedan red vidio da su oni poribili Nišavu sa mlađima. A mi plaćamo 6.500, a nikad nije poribljeno od tad, to je bilo sigurno 40 godina. Evo da čujemo odgovor. Hvala vam puno. Ajmo još jedno uživo pitanje posle ovog. Jer da odgovorimo? Da, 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 očekujemo. Pa nije odavno poribljena Nišava, znači plan poribljavanja pravi Prirodno-matematički fakultet iz Kragujevca, saglasnost na to daje ministarstvo. Neki uglavnom preporuke su bile da se više posveti pažnje čuvanju nego poribljavanju. Druga stvar, to su autohtone vrste kojih nema na tržištu. Vi na tržištu možete kupiti uglavnom šarana, amurator, stolobika, neku belu ribu koja je iz izlova, tako da praktično vidite riblje vrste kojima bi se poribljavali naše reke ne postoje na tržištu. Plen? Znači, ne, to ne postoji na tržištu, nemate gde da kupite to. Tako da se poenta baca na čuvanje mresta, da proglašavanje prirodnih staništa, odnosno mrestilišta, gde će da bude trajno zabranjen ribolov, znači cele godine nema ribolova na tim potezima koje se proglase za mrestilišta, i da se to konstantno čuva, jer to su neke preporuke da se više posveti pažnje na čuvanju nego poribljavanju. Jer pitanje šta biste vi da poribite sa par stotina kilograma te ribe i da je nađete, mnogo je veći efekat ako vi uspete dežurstvima da sačuvate mrest. Hoćete da kažete, Nikola, da vi babušku ne možete nađete klena, onda šta još te beše? Ne mislim babuška. Babuška je zabranjena poribljavanja, ona može neograničeno da se izlovljava. Da. Klen, krkuša, skobalj, to ne postoji na tržištu. Skobalj, to sam teo. Niko ne proizvodi te riblje vrste i to ne možete da kupite legalno, zna se kako se kupuje riba, od ovlašćenih proizvođača koji imaju matično jato, registrovanu proizvodnju mlađi i vrlo ih malo u Srbiji ima. A čime bi morava mogla se poribljava? Pa praktično mi kad smo poribljavali puštene deverika... To sam gledao, 5-6 godina. Pa puštene deverika, nešto, puštan malo šaran, ali, kažem, mi zadnjih 6-7 godina su se vode privremeno dodeljivanje. Kad se vode privremeno dodeljuju, vi ne znate sledeće godine da li ćete budete korisnik. Znači, posle nekih 3-4-5 godina sad smo prvi put dobili vode. Ove godine se radi plan i program upravljanja za 10 godina. Znači, ove godine će do kraja godine se uradi plan i program. Tu će da bude predviđeno i poribljavanje, čime, kako, šta i koje ribolovne vode. Znači, sve to određuje naučna institucija, jer po zakonu o ribarstvu mi smo obavezni da angažujemo samo ovlašćene institucije koje rade programe upravljanja. I šta oni kažu, tako mora da radite, jer na to se dobija saglasnost ministarstva i to se kontroliše da li u skladu sa tim radite. Tako. Nikola, ja zahvaljujem na ovom razgovoru. Hvala i vama. Bože zdravlje, ponovo da se vidimo i da
ne bude ovako teške priče, da govorimo o boljem ribljom fondu, da govorimo o... da ne bude zaplenjenih mreža, toga je bilo, je li tako? Bilo i bit će sigurno. I bit će sigurno. Ajmo da vidimo priču iz Vranja. Dani preobraženja, tradicionalna osma manifestacija Dani preobraženja, održat će se od 17. do 19. avgusta u Kozijem dolu kod Trgovišta. Organizatori su se i ove godine potrudili da obezbede bogat program i sadržaje za svačiji ukus.